Был Вики Пьенра. Был за него книжицу. Все на обратно? Шапнулся на что-то вес. Тест 1. Kako smo uzeli novi laptop, probudio sam novu ljubav ka montaži i kako smo dobili laptop, ja sam montirao sve klipove. Šta mi šta se desilo, hladno? Kada, odakle i koliko? Oduzeo sam tu kreativnost od Goce. Sada ću ja da montiram. Ona smo odlučila da danas snijemo klip, a da ga Goca montira, da bude se njene ideje da bude. Pitajte se, pa koja je vaša razlika između vas dvoje kad montirate? Ja kad montiram, ja imam samo želju da vi osjetite nešto u srcu, da nema veze ako je da li to plačete od tuge, da li da se bojite u balkanskim misterijama, ili da ste sretni kao na našem venčanju što je puno ljudi plakalo kad su gledali film. Znači ja samo želim da vi osjetite neke emocije dok gledate moj klip. Goca kad montira, on ima jedan cilj. Taj cilj je da mi u klipovima, svi ljudi koji su u klipovima, da izgledamo kao zvezde, da izgledamo mega cool. Izgledamo kao da imamo harizmu, šarm. Čisto vam pokažem na primjeru. Ja ne znam da plešem, ali Goca kad izmontira, ja ću izgledati kao BTS. U suštini u ovom klipu možete očekivati sve stvari koje Goca voli. Psi, hrana, lijepi osmijesi. Šta je bilo? Pa ništa, imam nove zube. Šta si jela zelo? Ja sam Pickles. Imaš krastavce među zubima. Tako da, u Gocinim klipima možete osjećati. U Gocinim klipima možete... Fuck, znači, izliječku idiot, znam! U Gocinim klipima možete očekujete pse, hranu i ostale stvari koje Goca voli. Kao na primjer... Šta ti najviše voliš da snimaš? Kjerom. Znaš šta švom da radim? Puno Gordana Kesegi. Gordana Kesegi. Stani! Gde su moje pare sa računa? Šta si ti radila? Kao što sam već rekao u klipu, moja omiljena stvar je da kupam avionske karte. I zašto vas je u horror filmu zbog osvjetljenja ovoga? Ja kad god imam pare na računu, ja moram da ih potrošim. Znamo šta je sa mnom. Ja sam tebi kupila kartu, razumiješ? Šta ti najviše god se voliš kod Korine? Krećiš šta me ližiš po faci me? Hranu i kulturu. Ko znaš da voliš njihovu hranu kad nisi bila ko nije daš njihovu hranu? Vrata ću znati kakva će biti njihova hrana pošto idem u Koreju. Šta ko dobijem proliv, onako 15 dana imamo proliv, ja umrem tamo. Ja ću imati proliv u Koreji. Idem u Koreju. Južno. Ako nekad u životu poznate nekog Korejca ili Korejku, ako ih pitate da su iz Severne ili Južne Koreje, oni će se naljutiti. Tako da nemojte to raditi. Mi idemo u ono što je onako na mapi južnije. Seul, glavni grad Koreje, 10 miliona stanovnika. Mi ćemo biti 10 miliona i 2. Idemo od Beča do Turske 2 sata. Od Turske do Koreje 10,5 sati. Ukupno 12,5 sati ukupno. Kako ti preživio to? Ja ne znam. Nima pauze 10 sati, čovječe. Nima pauze 10 sati. Šta radim tamo? Ja ću u vidice svaki pola sata. Ne može skočiti za milijona, ne znam šta ti kaže. Imaćemo prelep stan u visokoj zgradi sa lijepim pogledom. Jesi ti uzbuđen? Mislim, ne ide. Zašto vam moram da se vratim nazad. Šta znamo od korejskog? Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Gamsahamnida. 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 Ajushi. Ajushi. 아저씨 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 땡큐 아저씨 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 ko zna korejski zna šta mi govorimo tipa niko ne zna korejski donen 안녕하세요 donen goca hvala prvi put ljudi napuštamo evropski kontinent. Da, čoveč. Prvi put. Prvi put idemo u državu gde smo mi kao rasa manjina, znači bela rasa je manjina. Idemo u državu gde je prosek visine 170. Muškaraca, a žena 155, tako nešto. Tako da oboje ćemo biti visoki za tu naciju. Svašta smo čuli o toj državi, dosta predrasuda, dosta kao nekih iskustava ljudi. Čak smo stupili u kontakt sa nekim Korejcima koji tamo žive, koji su tamo rodili. Ja sam danas gledala jedan video gde ljudi kažu da treba otići tamo, da ćeš najverovatnije naići na neku diskriminaciju i rasizam i tako dalje ako si druge rase, ali da to ne treba te sprečava da ideš. Jer svejedno toliko je tamo lijepo i toliko lijepa kultura da ako te neko nekad diskriminiše, nije tako strašno. Šta treba neko ti kaže da se ti potučeš sa njim? Ađuši. Ađuši? Da. Što ako nas neki napad da nas tuku s nama? Ko će tebe istući, možda
150 kilo. Ne, ja 150, ja. Ja neđu s njima, klin. Znači, danas sam preskočio doručak i tako pričao samo. Poslednja kao saznanja koja mi znamo iz ambasade naše u Koreji je da tamo živi samo 20 ljudi iz Srbije. To je prvi put da idemo u neku državu gde se nama nisu javili kao već fanovi koji su tamo pa kao da nam pomognu, nego prvi put idemo ono na prazno. Koreja ima 50 miliona ljudi kao država. Ako ja od tih 50 miliona sretnem jednog od tih 20 iz Srbije, ja ne znam. Ja sretnem komšiju, brate, iz ženika me. Pa ne bi me čudilo, kakve se jedan desilo, sutomoru, nije bilo dobro dva dana. A wow, brate, to ti je. A dobro šta, sutomore, Koreja, koja je razlika? Mi ćemo sletiti u državu gde, gde skoro niko ne priča engleski, ili jako malo se priča engleski, gde je drugo pismo, znači gde uopšte nije alfabet, abeceda, nego skroz neko drugo pismo. Znaš šta je moje šta pitanje? Šta se razoča? Sad ovo snimamo pre nego što imam Koreju. Moje pitanje da ćemo mi steći neke prijatelje tamo, a kao baš prijatelje, ne poznanike, nego prijatelje. Nakon budemo plakali kad se budemo vraćali da se grlimo. Ne znam da oni plaču, ali da. Ma ima da plače, ga ja dovatim. Oh my god. Kad ga ja dovatim, što baš muško. Muškarci lepše plaču, to svi znaju. Hlad, jel sad ide deo sa hladom? Sad je deo sa hladom, kao što vidite. Nije normalno. Bio je još nenormalniji. A zašto je bio nenormalno? Imamo problem sa hladom, zvali smo veterinara i objasnili smo simptome i veterinar je rekao odmah da ga dovedemo. Duša moja. Ja on maje žrijepo. Veliki pijen, bre. Duzem njegovu knjižicu. Su dobro? Moći da pojao neku travu napolju, nego sa THC-ama. Šta ako mu se nešto desi? Pa, ne možeš da. Ne, moj smarat, šta si rekao? Šalim se. Pa neće mu ništa biti, evo sad već normalno. Moza, šta još maknuo neki lijepak vrat? Ne znaš šta je mogu da uzmeti. Znači sve su predali, nema ništa kao dokaza, uvijek na ostavi dokaze. Šta ti imaš, kak imaš dokaze? Imaš neke dokaze, hle? Hladno si prekolo. Sve okej. Okay. Pa. Šta je, ne znala se preko uglavom. Sad. Nismo ni objasnili šta je bilo stvarno. Kao da je? Šela od glumije. Hlad je inače jako precizan pas. Pogledaj to. Ne šap. Vidiš, jako je precizan. Inače, možda ako ti skoči na glava, te pogledi direkt u oči. Sad bi šape. Jednom on ulazi u sobu, skoči ovako na krevet, padne s kreveta na usisivač. Jo, hlad, šta radiš, ti si dobro? Dođi vamo. I on dođe, trči ka meni da skoči. I ovako skoči sa strane, hlade se dobro. Ja mislim da je naš lik povredio nogu. Međutim, ide ga pustim, ja mu pipam u nogu, ne boli ga ništa, razumeš? Pustim ga da šetam on ovako u jednu stranu. Ko se šlugira? Mislim, spanjiče šta je, ima neki epi napad ili nešto. I na kraju se rekli da je verovatno udario glavu. Verovatno je udario glavu od nešto, gdje je malo šlogiran, par minuta. Ićemo još na neke preglede, ali danas smo je dobro. Hlad, pokaži spijen. Ne, da si, ne lud, nego da li spijen. Dođe. Sad je samo lud. Dosta je precizan, vidite kako lijepo skače i sve to. Išli smo kod veterinara, sve je okej, okay. A sada idemo na ovaj san. Gdje si Titi? Ča Titi? Šta je hlad? Silhouettes of you are like a taunt. Never really noticed which one. With you, I really feel calm. I could feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. Kaka je bila hrana, baba? Luda! Kako se sviđa, baba, Novi Sad? Nikad više peške! Moraš naučiti da voziš kola. Uči, Gogo, ispravljaj! Ne moj! Ispravljaj, Gogo, molim te! Ako treba! Lava kolač. Jao, ti! Baba, šta kažeš, kakva je kola? Sve šta kažem, koji će sve klapiti? Jel, dobro je. Nemoj to uzimati, ona hoće da otadu. Nemoj to uzimati. Oni će skontati da toga nema, nemoj. Da ću ti ja, kupit ću ti ja isto tako, ajde. Kupit ću ti ima Beogradu. Nemoj!
Zajdź sad na YouTube, šta si uradila? Hvaćena na delu.